Skandalice. Ali pazi, neću sad mnogo da te ovdje sad intervjušam, sigurno ću posle par piti da te pitam, nego samo da te pitam šta menjaš. Pa menjam usta malo da podignem gore, ne sviđa mi se kako je tamo izgledalo na kameri, baš sam izašla kad sam gledala, nekako mi izgledaju široko, hoću malo da dignem gore, da onako dobijem onaj brac. Ti što dodirneš, što se podigne, to je sigurno. Da. Da, da, to je jedno. Pa dobro. Izgledaš bombastično, to smo gledali tvoje telo tamo, ali sad si, izgledat ćeš još bolje. Da, da. Znači, bebica našto da radi na sebi, jesi ga našto nagovorila? Pa nešto sam mu ja pričala da malo odradi ovde za botoks, ali on neće. Neće. Ali vidjet ćemo. Pa dobro. Naravno da ću raditi što je kažem. Možda ga i nagovoriš. Tako je. Da, da. Malo pomozi, da ćeš da pređeš u ovom stražu sada. Ja sam kao i pre. Čovjek je samo haos da praviš. Da se remontiraš. Ne, ne. E, sad smo je pitali, zašto je izbjegao? Šta je, to te čini manji muškarcem nego što jesi ili se plašiš igle? Čini mi manje muškarcu, nego ja se plašim igle, ja mu neću odvaranje drugo. Zavisno, ja trajim. Ja vam stomak da stavim. Inače, ne znam da li znaš, ovdje kod doktorke Milice, ona ima jedan koktel, jednu injekciju, od koje se mršavi 7 do 10 kg posle jedne injekcije. Ne moraš mi trebaš. E, znači to može da pitaš... Ne, da si našao da ložim sad, da? Ne ložim, ja sam najstavljiv. Evo, pitaj. Dobro, to misliš naravno na nastagi oko sava, oko stomaka. Tako je, oko stomaka, taj deo. Ono što je najkritičnije, što se teško skida. 7 do 10 kg posle jedne injekcije. Ništa. Ne, to je ovoliko su ti one dečje injekcije, znači to nema šta. Kakva ti je Teodora sad? Dobre. Teodora sad je to. Fano, dobro, nema šta, super. Mnogo je drugačije nego kad smo bili unutra, tako da sukar nam je. Kako se slažete? Je li ti kuva doručak, ručak, večer, nešto pripravo? Ili ti njoj? Ili ti njoj? Kafu, redovno, da. Jesi usavršila kuvanje? Usavršila sam kuvanje. Ne vri. Ne si to kuvanje, da ti promišljam da ti je to. Privijalni ste. Od koga je dosta? Privijalni ste, snalazi se. Ja te... Snalazi se, zetim. Kuću, tako da je dom. Teodorice, bebi, za tebi sad malo lakšan život. Znam kakav si život vodio pre elite, da kažemo godinu dana unazad, tebi je život bio potpuno haotičan. Ti si bio sve što jednoj osobi u tom trenutku trebaš da budeš. Tebi je Miljana bila i beba, i žena, i devojka, i prijatelj, i ti si se starao njoj, ti si sve. Ovo zvuči jezivo. Ovo zvuči jezivo kad... Incestualno. Isus Maja, vidim. Pa čekaj, ali nije bilo... Čekaj, ne, ja kažem, od toga da si bio dečko, do toga da si vodio računa o njoj, o njenom životu, bukvalno si bila ti kao dete o kojoj paziš. Da, da, sad mi je mnogo lakše sad. To te pitam, promenio si život u godinu. Da, sad je ono normalno, sad nije nenormalno, sad je ono redovno, normalno, uživamo, stvarno nam je to, što se toga tiče, stvarno nam je ekstra. Se kaješ zbog nečega od toga svega što se radi? Ne, ceo uopšte, pa to, no, mislim, glupo bi bilo da se kaže bilo čega, to je deo moje prošlosti, svako ima i uspon i padove. Što bi rekla Marija Šarifović, da deo si moje prošlosti. To, da, da, bilo prošlo, ne ponovilo se. E, da. Pa dobro, da, a jesi vidio kako se ona sredila, jeste vidjeli zapravo? Koliko je dotrala liniju, koliko sad izgleda dobro. Ti si sa Miljanom bre postala BFF. Pa da, bila smo ja i ona dobro, međutim, ne znam, kako nestala iz realitija, nestala. Nema je. Nema je. Ona je od tebe tražila i savjet. Yes. Stručekivala, ja ošte da se Miljana savjetuje sa tobom. Ja sam toliko njoj ušla u psihu i upoznala sam je mnogo dobro. Negde na kraju smo jedno drugo i oprostile, malo sam više imala ja da je oprostim njoj nego ona meni. Ali, eto, sve je prošlo, tako da... Apsolutno meni što... A moment, ja još spavam u bebicinoj majici. Ma to je meni sad smeš. Spavam, ne spojim. A ništa da te voli? Šta se dešava? Jel misli da te voli? Ne, ma ne interesuje me. Stvarno, niti smo je spominjali, niti je neko spomenuo. Odmorili smo, pravo ti kažem, ovih 6 dana smo napravili. Znači, tek je 6 dana prošlo. Da, da, što? Kakav je bebica, jel Jack? Pa jeste, tu je za mene u svakom trenutku idemo, gde god, šta god mi treba, on je tu. Znači da ti otkrim jednu tajnu? Reci.
Ajmo da se ljučiš. Da se smijem, da se ja praću da radim. Samo ti kaže jednu stvar. Dok je u nekom trenutku bebica bio sa Poršelinom, Poršelina ga je mnogo hvalila. Rekla je da nije dozvoljavao da plati, znači na ono kafu, najobičnije, sve, apsolutno. To je normalno. Znači, bio je u tom trenutku, iako možda je izašao bez para, bez nije bilo honorara i svega, on je bio taj koji je vozio, dovozio, čuvao, plaćao, ručak, sve. Naravno, tako je treba jedna muška da radi. Čik da ne bude tako. Da. Ali tu nam je i doktorka, ja hoću Milicu nešto da pitam. S obzirom da pričamo ovde bebici o čuvenoj inekciji. Ja nisam i pričamo sa njim o inekciji koja može da mu pomogne da smrša 70 kg. Da ubrizgamo to. I on se... Ja sam to spomenuo. Sad ti njemu objasni šta zapravo ta inekcija radi. Šta ćeš da joj radiš na licu? Da... Pa šta je ona mada u samo usta neće ništa? Pa da, samo usta, ali... Ja, malo potrčim kad vidi ovaj nazav, malo da... Dakle, voli si sve da namažeš to. Kad si već došla, sad ću ja da se namažem. Ne, da se. Možda drugi put. Se plašiš? Pa ne plašim se, ja sam. Pa po redovit kad to važa... Pa šta onda, trebala se malo da se osviži sad. Pa dobro, možemo usta za sad. Pa ćemo sledeći put. Znaš, malo trebaju područnjaci, malo... Da, imaš što da zoriš ovdje kako ima rupe. Tamo, 10 mjeseci spavanje po 4 sata. Ali generalno ima lepo kožu baš. Da, hvala. Dobro, znači priprema si. A, bebice, ti! Sad tu dorazna, ja ni ne jedan toliko spavanje. Juče sam bio jednu, malo što sam bio. Generalno, najviše nije kafa kad sam napravio za to glavno. Da vas pitam, nogima su legle isplate, da li su legle vama, ste dobili? Yes. Dobro. Pa meni još nisam videla vezano za to, za te finansije. Nisi išla do banke, aha. Ali ćemo videti koja će biti obavešteno. Dobro. Bebica, si zadovoljan? Ja sam. Imao kazni? Što se toga tiče, posvivaju kaznu, kako sam i ja, ali kako se zove, ja sam... Nije, jesi ti imao možda neki mesečni, tromesečni ili bilo to? Nisi. Znači, samo ono, uglavnom, spavanje... Da, okej. Ma nisam ni spavanje, imao sam neki hitne kazne, ali ništa nešto spektakularno. Znači, puni džepovi. Uvijek sam uvijek. Ajde, evo, to me sad zanima. Ajde. Dobio si lovu, nisi nas odvrnio kafu, oprostit ćemo. Završimo, ali vidjet ćemo. Pa šta je to različno? Imaš firmu, imaš firmu, hoćeš da širiš to. To niko ništa ne zna, tako da Teodora skoro baš, ko me je pitao, sestra, šta ćemo da radimo, ja sam rekao, vidjet ćete, tako da ja generalno nikad o svojim poslovima ne pričam, samo radim, tako da... Pa to je kako radi dalje? Da, tato radi svoj posao, normalno radi dalje, sve najnormalnije funkcionalno. Si ti zaposlen kod njega i dalje? Nisam, ja nisam zaposlen od 2000, kad sam ušao u petu, dok je nadal uvijek. Ali bi planirao, recimo, da uložiš sad pa da krenete zajedno? Ne, nešto drugo planiramo, polako vidjet ćemo, spremamo za to, lagano samo, ne želimo ni ide. Sad kad bude on koji Jelena Ilić otvara frizerski salon za pse. Da, najbolje, samo mi to fali još tako, da, polako, ja nigde ne želim, imam vremena za sve. Dobro, ajde, sad ćemo te ostavimo da se pripremiš, pa ćemo tebe da snimamo kad se budem bockao. Snimaš kad se bockao, stvarno. Sad ćeš ti vidjeti. Kako je izdanje? Pričali smo te u svakakvim izdanjima. O, mislim. Mislim, možda ovo prvi i poslednji put da isprobam i ovo i to je to. Šta isprobava, šta ću da? Pa ne znam, vidjet ću šta će Milica da mi radi, iskreno ne znam. Milice... Samo neku hidrataciju, ništa više. Kad kažeš hidrataciju, jel tu treba malo... Osvježili smo, okej. Kako si bila ti? 2 godine, 20 meseci. 20 meseci. 9, ajde, da budemo precizni. Kada pogledaš sebe u ogledalo, verovatno si rekla sebi nešto malo da se popravi, rešila si to da uradiš, ali ništa nećeš drastično da menjaš, da popunjavaš sad, ne znam, nija, da praviš uste braci ili ne znam, nija šta. Ne. Radila bih jedino botoks, to bih baš uradila, usne. I to je jedan što bih radila na sebi. Da ne moraš više da ih precrtavaš. Baš to. A ovako sad neku baš operaciju, ništa sem nosa koju bih malo smanjila za broj, zato što mi je to stvarno pravi neki problem, onako kad se slikam i to, a ovako ništa neću menjati. A nije evo prošlo nekoliko dana, ja moram da te pitam, da li se neka situacija promijenila između tebe i Anđele, ne sve u najboljem redu, kod tebe Hunči, Aleksej? Sve je super, sad sam se vidjela s Anđelom, posle će me pokupiti, idemo dalje. E. Pa vidjet ćemo, idemo
zajedno nas dvoje gdje smo planirali, izlazimo večeras, sutra isto, ponedjeljak imamo neke stvari da rešavamo, tako da ovdje sam do ponedjeljka, vidjet ću, možda od utorka budem na moru. Opa, vidiš ovdje? Pa ne znam, moram da vidim s Aleksejem, pošto je sad veliki haos oko mene, moram negdje da nađem neko mirnije mjesto. Zbog njega, ali vidjet ću. Znači neće to biti Crna Gora? Pa ne znam, možda Crna Gora, ali baš nekom baš mirno. Ne znam, vidjet ću, ali volila bih da odem na nekom danas. Ja sam onda fanove, evo, znam da ih imaš vlaska sada, da ti recimo neko odstupi negdje da budeš gost, gde možda se sakriš malo više. Joj, Podraška je stvarno i dalje aktivna, možda više nego ikada, ali mnogo su radili za nas u prethodnih 6 mjeseci, tako da je meni stvarno neprijatno da oni dalje šalju, kupuju i tako dalje i tako dalje. Stalno mi pišu, stalno zovu, ja se uvijek zahvalim i kažem previše toga uređeno, stvarno ne želim više, neprijatno mi je, ali da su tu, tu su. Znamo koliko si skromna, znamo koliko zapravo ceniš sve što dobiješ. Ne, ja sam se ljudima iskoristi. pa ne znam koja je to, ko to priča, ali ja znam neke druge, znam koju neku drugu stranu. Reci mi, da li te novac sad na bilo koji drugi način promijenio? Okay? Je li imaš sad taj osjećaj kao, o Bože, sad sam, imam na računu toliko para, ne. Ajde sad više da ne kupujem one patike što sam kupovala, sve vrlo sad da kupim od 1000. Ne, kakvi, baš sedem kući razmišljam, ako jebote, pobedila sam, imam toliko para sada, ono, mislim, nema još uvijek treba da legnu, ali jebote, imam toliko para i honorare i nagrada i sve to, ali ja se osjećam da je isto, mislim, isto, Anita iz Kruševca koja živi ovdje i ovdje, ima dečko, ima dete, ima porodicu, ništa, ono, sada mi je kao vau nešto. Što ti znači para, kad kažeš ti 100.000? Šta prvo pomisliš kada... Pa, znači mi samo zbog Alekseja, ovako kao ja ne znači mi ništa, ali sam zbog Alekseja, samo da bi on lepo živio, ostalo ništa. Hoćeš renovirati malo kuću u Kruševcu? Pa ja, ja živim u stanu, ali taj stan nije naš, tako da nije naš. Ali ili ću kupiti novi stan, ili ću otvoriti salon, vidjet ću. Tako da još uvijek nisam smislila konkretno šta, vidjet ću kako raspolažem sa novcem, šta mi je veći prioritet, tako da... Si gledala rentu koliko košta po Kruševcu? Pa po Kruševcu stvarno nije skupa. Može da se nađe za, mislim, za male pare, a da je dobro. Eto, pričala sam ja tamo i u Eliti da sam našla stan od 3 sobe, 80.000 evra. Novogradnja još uvijek nije izgrađen, tako da to sam planirala, ali ne znam, možda mi je bolje prvo posao da neke započnem pa da se bi... Dobro, negdje možda i trebaš da razmišljaš da posao može i da stane i da ne krene, a da si uložila, da si izgubila, a stani uvek tu i uvek možeš da ga prodaš i da uložiš u biznis. Pa ne znam, ja ipak gledam ovako bolje posao, a pare će doći, mogu opet dođem u Elitu. Tako da, ne, tako da stanje tu. Ti znamo kako si se, ranije si se žarala malo na svoj grad, kako nisi prihvaćena i svašta nešto, da se promijenilo sada nešto, s obzirom da si, kako da kažem, na mnogo pozitivniji način posmatrana u ove druge. Pa iskreno, nisam izlazila negdje po gradu, jedno sam išla kod babi i dede na selo, nisam izlazila, društvene mreže su tu, ali ne čitam poruke ni ništa, tako da ne znam kako ljudi gledaju. Niti me interesuje. Sve na pijaci ili ne znam. Eto, dok sam izlazila, malo bično bila i do Kraljeva, slikaju se, zove me, glasali smo, uđem u taksije i glasali smo za tebe, ajde slika. Pa sam niče bila na rođendanu, zove me ljudi iz restorana da izađem, da se slikamo, tako da... Dobro, znači to su već neki pozitivni znaci. Da, ali ovako kao moj grad nisam nešto puno šetala da bih znala. Ja moram da te pitam, zaista o tome se, evo i napolju pričam, mnogo se pojavili se snimci neke iz hotela Bajadera, moraš da mi komentariše šta je deo, oglasio se taki, on je rekao da on zna o čemu se radi, ali da to neće da komentariše zato što je on muškarac, ti si devojka i neće da ponizi na taj način, ali da on nije jedini koji to zna. Za to priču zna i Marko Đedović i zna Žana. Žana je već pričala unutra, tako da... Šta je, na snimku se vide neka dva moka koji su dobro idu u neku hotelsku sobu, je li to bio neki park i šta se to izdešavalo? Ma, ne bi... Jesi računala uopšte na taj snimak da će se pojaviti? Ma, to me ne interesuje, ja znam što sam radila, došla sam na potpisivanje ugovora, uveče je bila, to je pre šestice, Edita, Rumenić i ja sam trebala da idemo na Editu, tu je bio njegov drugar,
Ja sam, on me pokupio, našli svi zajedno tu, ja bila u jednoj sobi, Rumanić u drugoj sobi, tako da šetali smo iz sobe u sobe, on je bio ja sa... Ja sam vidio svi otišao gore, tako je bila su da, Rumanić je bio sa nekim svojim ljudima ili čovekom, tako da ne bih pričala sad o njemu, ali to su njegovi prijatelji, ako smo snimali smo njegovu ovu emisiju, ekskluzivno, kako se već zove, tako da ništa, tu samo su sekli snimke, ali ne zanima me, ako kažu da sam radila nešto za novac, radila sam, ako kažu nisam radila, ne zanima da se pravdam, neću, Anđelo me veruje, veruje mi svoja majka, osnovno me ne zanima. Ali sad je ona tu, vrata će biti ta tužba, ja sam već i pitala za to, ona može da tuži hotel, premda su pustili snimke koji nisu dozvoljeni. Pa mogu, ali stvarno ja da ulazim sad u tu temu i da nešto širim, ne pada mi na pamet, nek se zaustavi na ovome jer me ne interesuje, a oni ako sami žele da pričaju, neko priča da mi neće dobiti ništa. Ali vidi, to je što se desilo svega pre pet dana, ružno je da tebe neko sad blati i pokušava da... Pa to se desilo da bi mi pokvarili plasman, ali nisu uspjeli zbog toga, tako da... Ne znam, mislim... Da li pomisliš ko stoji iza toga, premda... Pa ja pretpostavljam, ali ta osoba je nesla iz mog života, znači kao da nikad nije ni bila. Tako da neću da... Mislimo svi na isto? Ili? Mislimo na isto, ali neću da spominjem da mi sebi kačala i tako dalje, stvarno me ne interesuje. Verujem da ona priča meni, ja u njoj neću, niti planiram, tako da... Je trebalo se pomučiti, doći do snimka, naći... Objaviti, tako da. Objaviti, pustiti, rizik veliki. Pa mislim da oni znaju koje su posljedice tih video zapisa, tako da nek svako snosi svoje posljedice. Šta ti je rekao Anđelo kada je bio povređen? Ne, samo me je pitao kao šta se ovdje radi, mislim on je znao o čemu se radi, da sam ja pričala o eliti, ja sam mu rekla tako, tako i tako, on je rekao ok, verujem ti, nema zbog čega da mi ne veruje, Rumenić se oglasio na Instagramu, tako da sve kako sam ja... Pitom je to moglo tako dobro da se izmontira, seckati, lepiti i tako dalje. Da se baš napravi pakao od života, da mislim kad je došlo u javnost, vidiš kad došlo do toga da mi sad tebe ispitujemo za nešto što se verovatno... Ali ne može meni da se napravi pakao, meni majka veruje. Vere mi, Anđelo, ostalo me ne zanima. Sad možeš ti da mi ne veruješ i ti, da. Mene to ne zanima, vi mene ne remetite, bitno da su dve osobe koje su mi jako bitne da mi veruju, ostalo me ne zanima. Sada da ti kažemo više. Evo, čekam onda da kreneš da se ulepšavaš. Ajde, ostavit ćemo da se ulepšavaš, da vidimo dok radi. Pa ćemo posle da vidimo kad završiš, kako to sve nam koristi za to obožnjajice i malo ćemo snimiti taj proces. Joj, kako me bocka. Aha, da. Ako budem plakala, to će se svetiti. Da. Pošto se plaću. Aha, neće, plaćam se igle. Ozbiljno se plaću. To ne boli ugod, ali malo peče. I zato ćemo da radimo polako. Evo, jedan ugod, drugi. Kraj. Ejoj. Kraj. Jedan ugod. Emontova mesta. Kaži mi, da li si... Dobro. Kako je nama še nama teško. Nama še nama. Jeste, tamo. Pa šta vi muškarci nemate puno moga? Ja odavde sad idem kosu da radim. Ali nemaš ni nazolabilne, nemaš nikakve probleme druge. Ne, ništa. Joj. Doktorka, je gotova? Još malo. Prvo da kaže kad pogleda sad, evo mene zanima. Telefon je upadila i vidi kako se već smeje, kako se... Nema suza, nema ničega. Čekaj, imam ovo, ne steži bodno. Naravno, to je zadovoljno. Evo smo. Ja, da. Znači, moći ću da se ljubim. Da, da. Glavno pitanje, ali samo ljubljenje. Još ja, i bolit ćemo. Ne. Drago je, Đokić. Zabereš mi što je. Imaš da ne kaže Đokić. Doktorke Milice. Ali sve... Ali umetničko. Ali sve... Osoba umetnička, Đokić ne može, džabe što si sudala, nije spisala. Nije spisala. Da skinem obrve da mogla postiti. Ja sam završio. Lepotica iz ogledala, vidim šta je to. Stvarno je... Promena velika. A i stvarno, bila si lepa i ranije, sad si se samo osvežila. Jesi ti zadovoljna?
Pa, baš mi se sviđaju usne, a mislim da ovo ostalo botoks treba malo pređe vremena, pa da vidim kako se zategla, da je u suštini usne menjaju sve. Još uvijek si pod anestezijom, doktor, da, kako ti se čini sada kada si je sredila? Odlično, a? Odlično, stvarno. Šta je sljedeći korak? Nos. Pa nos, ali vidjet ću kada ću da ga radim. Koliko ćeš li povećavati grudi? Ne. Ostaješ pri svojim lepim prirodnim grudima. Da, pa ja sam više za prirodne stvari, tako da ne bih voljela da radim veće. Možda samo za, kad budem morala baš da ih menjam za 10 godina, ali ne. Hvala ti! Hvala ti! Ćao!